Idi u kurac. Gledaš na radio. Remet napred. Sad će zvezdu. Gledamo. Znači, za ovo treba biti treba proki okrećati. Kakav pilot. Gdje si? Kakva je torzijona čistoća tog trupa i tog krila. Ja ne mogu da zamislim kakva je to avion. Više motor, motor radi pa radi. Ali zamisli ti kakva to treba da je trup. Thank you.